Princeza Twilight će se odmoriti. Princeza Cadence će biti ponosna. A princeza Spike zaslužuje nagradu. Princeza Spike. Ono što sam htjela da ti kažem je u stvari da ti meni nikad ne možeš doći do reda. Nemoj, molim, opet tu istu priču. Samo te slušaj kako jednu te istu priču. Pozdrav, mogu li da vam pomognem? Moj prijatelj, uvaženi Pony iz Manhattana, i ja imamo jednu malu nesuglasicu i potrebna nam je princeza Twilight da je reši. Možete li biti malo tiši i vratite se malo kasnije? O, da, naravno. Mislim, volela bih da možemo. Ali oboje treba da održimo govore o stanju ekonomiji za 5 minuta, a rezervisali smo istu salu. Ja sam prvi rezervisao i budimo realni, moj govor je mnogo važniji. Ne bih mogla da se složim sa vama, gospodine. Mislim da je moj govor mnogo važniji od vašeg. Vidi, mnogo delegata će biti nezadovoljno ako princeza Twilight ne reši ovaj spor odmah. Oh, vidjet ću šta mogu da učinim. Jel treba nešto da se organizuje? O, da. Dva delegata koje treba da održe govore spore se oko sale. Šta da radim? U redu, nema problema. Stavi se jedno u jabuku i pojedi sveđu. Treba mi rešenje. A Twilight ne zna gde se nalazi. S tomu zmajeva, šta ću sada radim? Dakle, šta je rekla? Izabrala je mene, zar ne? Hej, polako. Nemojte da prenagljujete, gospodine. Pre će biti da je izabrala mene. Ako nije izabrala mene, to se može shvatiti kao uvreda upućena Manhattanu. Znaš o čemu pričam? Bila bi velika šteta da se oko sitnice poput rezervacije pogoršaju odnosi između Vanijapolisa i Ponivila. Dakle, šta je princeza rekla? Hajde da čujemo, šta je rekla? Rekla je da... Pa, rekla je da želi... Da želi da... Delite? Ako je to princeza rekla, onda što da se radi? Princeza je uvek u pravu. Dakle, ovo mislim ništa lično, bez ljutnje. Ovo je čisto posao. A sad, da se pozabavim važnim stvarima. Deljenje govornice je bila katastrofa. Sala je bila prepuna, a govornici su se nadglašavali. Ali... Zašto je princeza donela takvu odluku? Željno sam iščekivao govor o netrošenju novca, ali kada sam došao u salu, jedan Pony mi je uzeo mesto, a Pony koji nije bio prijatelj. Prijatelj vam je uzeo mesto? Pa šta? Zašto ga niste... Izvinite, ali ne zanima me mišljenje nekog zmaja. Hoću da čujem što princeza Twilight misli o tome. Dobro. Princeza je rekla da prijateljstvo ne sme da se prekine zbog mesta. Treba da oprostite prijatelju. Naravno. Oh, princeza je tako mudra. Baš liči na princezu. Mogu da im kažem šta god hoću, dok god se pravim da je to rekla Twilight. U redu, ko je sljedeći? Kako vam princeza Twilight može pomoći? Pa, budući da smo domaćini skupa, delegacija Canterlota misli da je ispravno da imamo pristup svim sastancima i zabavama. Pa, to mi ne zvuči fair. Mislim, princezi Twilight to ne zvuči fair. Da, vrlo dobro. Pa, vredelo je pokušati, zar ne, prijatelju?
Ovo je sjajno! Sredio sam gomilu stvari o kojim Twilight neće morati da se brine kad se probudi. Pitam se da li još nekom treba princezine pomoć. Ako odradim par ovih sastanaka iz njenog rasporeda, onda neće morati da se bavi ničim osim prijemom kad se probudi.